našu, pa zapjevaj onu našu. Kažu da kad imate pravilnu tehniku pevanja, alkoholna pića pred nastup mogu da vam pomognu da se izborite sa tremom, ali i da pevate bolje. Zašto je dobro popiti jednu rakijicu pred nastup, otkrio nam je Đuka Gaćeša, takmičar Šoa Nikad nije kasno. Ja sam popio rakijicu jednu, dvije, malo očistio grlo te bakterije, bakcile, i pročistilo stoji, nike treme, ništa nema, grlo radilo, kako je radilo, dobro i tako. Sve odlično. Jednu rakijicu pre emisije, pa sad jednu posle? Jednu posle, znači posle, posle pjevanja, i sve je super. Odlično. A pomaže alkohol da ubije negde tu tremu i malo, što kažete, pročisti glasne žice? Očisti, alkohol inače očisti ta rakija, ta votka rakija, nije bitno, znači ljuta pića, očiste grlo, dok druga pića ne čiste baš grlo, jel pivo, jel nešto. Oni zaguše grlo, ovo otvori grlo. A se nekad desilo da ste se napili pa da ste pijani pevali? Ma nije, ne, ja imam kontrolu, imam kontrolu nad sobom, ne dozvolim da se napiješ i onda nema nikakve orijentacije. Onda je gotovo, sve izgubljeno.